Poštovanje, ja sam Aleksandar i u ovom kratkom videu koji sledi predstavit ću vam najnovije akcije štampanog oglasnika Moja baza koje važe samo do kraja ovog meseca. Predstavit ćemo vam mogućnost da u narednih 6 meseci drastično ubrzate svoj biznis i svoje poslovanje. Ono što je najbitnije, nema više odlaska u shopping centar. Zašto? Pa zato što Moja baza je shopping centar i Moja baza svakog meseca već 8 godina dolazi u vašu kuću. Ono čime možemo da se pohvalimo jeste da ovi štampani oglasnici su podeljeni u preko 1.000.000 primeraka i to na opštini Surčin, Novi Beograd, Zemun i Obrenovac. I naravno, tu je i preko 900 zadovoljnih klijenata koje imamo u našem štampanom oglasniku. Što se tiče cenovnika, njega možete naći na našem biznis portalu mojabaza.com i cilj ovog videa nije da vam sad objašnjavam u detalje, znači sve formate i sve cifre koje ovde stoje. Naravno, možete i zaustaviti video i pogledati znači, sve naše formate oglasa i njihove cene. Suština svega ovoga jeste da imate u sklopu Moje baze i štampanog oglasnika Moja baza imate 3 u 1, znači jedan oglas je 3 u 1. Zašto? Možete se predstaviti u štampanom obliku u poštanskom sandučetu, na internetu i na društvenim mrežama. Na internetu tu je naš biznis portal mojabaza.com. Konstantno oglašavanje je jako bitno, naročito u eri globalne ekonomije i mogućnosti da se na što više mesta i u isto vreme predstavite svojim potencijalnim klijentima. Naravno, potrebno je konstantno oglašavanje, potrebna je stalna prisutnost na tržištu da bi vas publika bolje zapamtila. I lojalnost. Preko lojalnosti dobijate bolji status, popuste, bonus i sl. Naravno, fokus je na jednu agenciju i mnogo bolji rezultati se postižu ukoliko sarađujete samo sa jednom agencijom koja ima rezultate iza sebe i koja želi da vam pomogne u vašem uspehu. Ono što je najbitnije jeste i ono što mi nudimo sada do kraja meseca da ubrzate svoj biznis i tu je naša ekstra ponuda koja važi samo do kraja ovog meseca. Ekstra ponuda važi za oglašavanje na 6 meseci, kao što vidite imamo 3 ponude, imamo 3 formata, format oglasa 10x10, format oglasa 10x6 i 5x2. Vidite koliko je na 6 meseci, vidite kolike su uštede u ovim žutim poljima, uštede su fantastične i naravno naša ponuda, ono što je najbitnije, važi samo do kraja ovog meseca. Konstantna prisutnost, štampani oglas, internet, društvene mreže. To je ono što vam nudimo uz ovu ekstra ponudu za ovaj mesec. I naravno, uz ovu ponudu imate i ekstra bonus. Za sve avansne uplate dobijate basic paket. Vidite šta taj basic paket sve čini, koliko košta i to je osnovni paket za reklamiranje na našem portalu mojabaza.com na godinu dana. Znači, ukoliko kupite jedan od 3 ponuđenih formata na 6 meseci koje ste malo prevideli u prethodnom slajdu, dobijate od nas ekstra bonus basic paket na portalu mojabaza.com na godinu dana. Naravno, šta je najbitnije, vreme ne čeka, uspeh ne čeka, zakažite besplatne konsultacije sada, pozovite na naš telefon, pošaljite mail, pogledajte još bliže o ponudi na našem biznis portalu mojabaza.com. Hvala vam na vremenu, vidimo se uskoro u nekom novom videu.